Danas je došlo do jezivog sukoba između Anabele Atijasa, Lune Đogani i Marka Miljkovića, gde je Luna počela da lomi sve po stolu, pa je došlo i do zamalo fizičkog kontakta Marka i Anabele, koja je skočila preko stola da udari Lunu. Luna je izletela napolje i vrištala po dvorištu, Anabele takođe urlala po spavaćoj sobi i legla u krevete gde se tresla i jecala. Ovo je psihičko maltretiranje žene. Produkcija mi ne dozvoljava, urlala je Anabela.